Reč ima narodni poslanik Vladimir Pavićević. Izvolite. Ne. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući gospodine Arseniću, poštovani gosti iz Vlade Srbije i raznih tela koje se bave ovim pitanjima o kojima mi razgovaramo danas u okviru zajedničkog načelnog pretresa, želeo bih da objasnim i argumentujem naš stav u odnosu na predloge koji su došli iz Vlade Srbije. Zamolio bih vas, ukoliko je moguće, nakon i ove rasprave koju smo imali za posebnu pažnju, pažljivo smo se pripremali za analizu sadržine ovih predloga zakona i smatramo da zaslužujemo jedan ozbiljan komentar sa vaše strane. Nova stranka, nas dvojica, poslanici Nove stranke, glasat ćemo za predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o postupku registracije u Agenciji za privredne registre. Mi smo primetili da se predlogom predviđa usklađivanje normi različitih zakona, radi se o izvesnoj vrsti harmonizacije i ja mislim da nema nikakve dileme za svako ko je razuman čovek da to treba da se prihvati. Prema tome, za ovaj predlog zakona glasamo za. Kada govorimo o predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o stečaju, tu dajemo uslovnu podršku ovom predlogu zakona, odnosno predlagaču, i želeo bih to da pojasnim, pa da vidim da li možemo da se dogovorimo oko toga da vi nešto malo izmenite u predlogu zakona, a da mi nakon toga glasamo za taj predlog zakona. Poslanici Nove stranke, dakle, podržat će ovaj predlog zakona ukoliko prihvatite naš amandman koji smo podneli jutros na član 2 i mi zahtevamo brisanje člana 2 iz ovog predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o stečaju. Mi smatramo da je podrška predloženim izmenama postojećeg zakona potrebna baš u ovom trenutku, danas u Srbiji, jer je najveći broj izmena na tragu konstituisanja efikasnog stečajnog sistema kao neophodnog elementa tržišne ekonomije. Mi treba da budemo usmereni ka tržišnoj ekonomiji, ka stvaranju uslova da ona postane funkcionalna. Ipak, neophodno je po našem sudu brisanje člana 2, koji predviđa, kao što je rekao i Zoran Živković malo pre kada je govorio, ali možda neki nisu najbolje slušali o čemu je tu sve govoreno, koji predviđa uvođenje legitimacija za stečajne upravnike. I mi postavljamo pitanje zašto? Zašto legitimacija? Mi smatramo sledeće. Zloupotrebe koje bi ovim članom mogle da se ozakone, dakle smatramo da postoje mogućnosti nekih zloupotreba, smatramo dovoljnim razlogom, dakle sama ta mogućnost zloupotrebe za otkazivanje naše podrške zakonu u celosti. Pa vas molim još jednom, ako imate vremena, samo da razmislite, da li je u opštem interesu da se briše član 2 i da usvojimo predlog zakona onakav kakav jeste bez člana 2. Ja smatram da većina u ovoj skupštini, koliko god brojna bila, uvek treba da nastoji da obezbedi širu saglasnost za predloge koji dolaze iz Vlade. Mi iz Nove stranke smo i do sada, oko svih predloga zakona, nudili mnoga, po mom sudu, bolja rešenja, nijedno nije usvojeno. Evo prilike da Vlada prihvati ovaj amandman i da imamo saglasnost oko dva predloga zakona koji su ovde. I treća stvar, nas dvojica, Zoran Živković i ja, nećemo glasati za predloženi zakon o privatizaciji i uložit ćemo svu svoju energiju, a ja mislim da se primećuje da imamo, u obaranje ovog zakonskog predloga ovde u Skupštini Srbije. I iskoristio bih ovih minuta i nešto vremena samo da objasnim zašto. Ovaj predlog zakona čini 95 članova i mi smo poneli 95 amandmana kako bismo ovaj predlog zakona doslovce anulirali i u raspravi u pojedinostima objasnili zašto mi smatramo da je bilo pogrešno u ovom trenutku da se usvaja potpuno novi zakon o privatizaciji. Naša ideja je bila da se menja postojeći i u ovom predlogu koji ste vi poslali. Mi primećujemo član 6, na primer, koji se tiče obaveznosti i roka za sprovođenje privatizacije. Tu lepo piše, u stavu 1, privatizacija je obavezna za subjekte privatizacije društvenim kapitalom, tu nema dileme, to već znamo. Ali u stavu 2 kaže, društveni kapital subjekata privatizacije mora se privatizovati najkasnije do 31. decembra 2015. Mi smo smatrali da je bilo potrebno uneti ovu izmenu u postojeći zakon i iskoristiti instrumente kojima raspolažemo i u postojećem zakonu i da se proces privatizacije konačno okonča do kraja 2015. godine. Smatramo da je bilo gubljenje vremena
toliko vremena, resursa i snage trošiti nepotrebno na usvajanje potpuno novog predloga zakona o privatizaciji. Hvala vam.